Mobilne telefone koriste sve generacije, od onih najmlađih do najstarijih, a veoma su zastupljeni i u školama. Zabrane su sve učestalije u osnovnim i srednjim školama, a naš zakon kaže da se za njihovo korištenje dobije ukor. S druge strane, digitalno doba je u punom jeku i pomaže u komunikaciji, ali i u učenju školaraca. Ali na prvo mesto treba staviti učenika, a upotrebu digitalnih uređaja treba ograničiti. Telefon na času mislim da je nedopustiv. Nije mu to mesto. Vidite, na času koncentraciju i pažnju učenika i odrasle osobe poremeti šum. Desi se jak zvuk napolju, sirena ili neko naglo pojača neku muziku napolju. Momentalno se prekida te sekunde pažnje koncentracija i kod odraslog čoveka i kod deteta. I skreće se pažnja na to. I potreban je određeni vremenski period da se ta pažnja ponovo vrati na sadržaj koji je predmet tog trenutka i na koji treba da bude ta pažnja koncentracija usmerena. A možete misliti sa mobilnim telefonom, koji je tu stalno prisutan. Mobilni telefoni kod dece stvaraju zavisnost. Mozak im radi brže i stotine slika su im pred očima. Postaje im dosadno i imaju problem hiperpažnje. Javlja se slaba socijalizacija. Deca kada ne bi imala toliko pristupa telefonu, možda bi više komunicirali među sobom. Ne možda, zasigurno. Bili bi upućeni jedni na druge i samim tim bili na neki način primorani, uslovljeni da osmisle čime, kako da se zabave i kako da se igraju jedni s drugima. Komunikacija je zdrava. Komunikacija je odnos ljudskog sazrevanja, odrastanja u svakom smislu. Da li će učenici moći da koriste mobilne telefone u školi, prepušteno je da o tome odluče same obrazovne ustanove. Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja kaže da je upotreba mobilnog telefona, elektronskog uređaja i drugog sredstva u svrhe kojima se ugrožavaju prava drugih ili u svrhe prevare u postupku ocjenjivanja jedna od težih povreda obaveze učenika.